strah, oni igraju ovu igru. Brže ti ne daj. Sanjo je hrate sa Robinom, mene i tebe. Stvarno? Sad da li folira, da li Kenja ili... Ja sam sanjala tebe kako hoćeš da jedeš jafu. Kurem ti se. Ne znam. Došla si i rekla si mi kao jede mi se jafa. I to je to kao. Jadna, žedna, gladna, nema stvari, nema ništa. Evo, kurem ti se da sam te sanjala da stražiš jafu. Ja rekao, super, evo, ajmo tamo da jedemo jafu. Ne znam, ali baš okay. Jafu kao, okej. Okay. Pa pocve, znaš, da ti si već rekla da sam mrtva gladna, da neću da je. Da. Znaš da sam na kraju pojela, ne smoke. Pa naravno da si ga pojela, najbolje da umreš od uladlje. Bože, sad čuva kiselo mleko i smoke. Jutro sam pojela dva pržena jajeta i dvije viršle. Bravo, ajde. I kiselo mleko. Bravo. I to je to. I napravila sam pirinač. Vidjela sam topao je, super. Da, zato što ona i... Ja ću onaj tvoj ti večeras. Večeras ja sam sad napravila običan skroz bez ičega, samo tuna i pirinač. Večeras sam odlučila da neću da spavam. Kako nećeš da spavaš? Pa neću, zato što hoću da operem kosu, da se spremim noću za emisiju, ono, mislim, i to, da ne moralo subotu da je perem. Tako da, ono, mislim, neću pred emisiju, šta ti sad tih sati? Znam, ali Anđelo, 10 počinje emisija, umrećeš. Pa, umre, možda... Sviš u kafu? Za koga, Petri? Za tebe? Prevari. Tako da, prioritet mi je da idem da osušim kosu, da operem, odmah posle emisije. Ako ugrabim pola sata, sad bit će super, ako ne. Okej. Pa ću se naspavati u subotu i nedelju. Uza muko da Bog da više. Bolje, bolje. Džabe ti je kad si govno od čoveka, džabe ti je što pevaš. Jo, nisi ti bila siroć tu rasprava, Labunski i Petrući. Kući. Pitanje dobio Labunski. Ne pitanje, klip. I šta je bilo od klipova, sinoć, bravo? Sanja u Marko, izolacija ta svađa. I šta je bilo, to bilo toliko strašno? Pa nisu pustili sve, pustili se samo da izgovaraju neke reči jedno drugom, nisu pustili tu tuču, nisu pustili ništa. Nisu pustili to kad je rekla kurvin sine i to, pustili su nešto. I Ivana je sama rekla, nismo tali da vam pustimo sve, da ne bi otišlo u nekom drugom smeru. Pa realno. A, to bilo je... Petrući oplao po Labunskom, leži na krevetu, peca preko puta njega je oplao po Labunskom, vidi, na vagu. Šta je još bilo? Bilo je što zanimljivo. Bilo je Janjoš kad se probudio, kad vidio da mu napisalo na ruci Jaško i Maja. E, meni je pokazao to, da, odmah. Da, to je bilo. Bilo je... Kakva mu je reakcija? Bilo je Maja, svoju životnu priču. A šta je to bilo? Ja sam tako prošla, to drugo. Vidjela sam da je muk i onako baš sam lagano prolazila kroz kuću. Da jer vidim da je bio baš minuti. A nešto slično kao moja priča s Ćaletom, samo što je njoj sa Kevom. Aha. Nju je Keva izbacila iz kuće. Ona je pokušavala kontakt posle s njom, ona nikad nije htela. Valjda kad je očuk umro, ona je... Nju za sve krivelo po zonu, ti nisi ne trebala budeš rođena, ti si trebala, ti si greška, ti ovo, ti ono, nešto tako. Oca upoznala tek sa 18 jer je ga majka strpala u zatvor 10 godina i on je automatski dobio zabranu prilaska maloj, da, na Soraji. I on tek kad je napunila 18 godina za 18 rođena, dan 18 rođena nisi javio na Facebooku. A s kime živjela? Baš. Pa živjela je do treće godine sa ocem i sa majkom, pa kad je ona našla drugog, živjela je sa očuhom i sa majkom do 12, pa je očuh umro. Pa onda kad je majka jer otac je bio 26 godina stariji od majke. Otac ima sad tipa 87, 8. Juu. Bože, stvarno, nije da smem se toga smeti, to je juu. Ne, nego zato što sad ako ima toliko, 87, 8, kapiraš? Da. Očekivala sam češić, možda ima 60. Ne, 87, 8, tako nešto. To je baš ono... Pa 26 godina bio stari od majke. Dobro, i zvezda ne mene 22, ali ima 46, kapiraš? Ako ona ima 40... Još 36, onda ne znam.
Ne znam. Ako ona žena ima oko 40 godina, onda ima i do 60, koju, mislim, očekiv da će šeći, skoro 90 da ima. To. Da. Pa 36. godište je. Da. I? A čekaj, onda posle 12. godine kad je majka izbacila skoro živjela. Malo su, malo su. Živjela je, ona je još sa majkom, ali je to bio teror. Nije imala zaštitu ničiju. Očuh je bio tu za nju, očuh je bio zaštita, bukvalno je... Kao što je slađo meni. Pojačane banane, lepe, mekane. Hvala ti. On je tu negde čuvao leđa. Nešto je pričala da veljda kad nešto ne zna, on stoji iza majke, veljda i priča joj. Ne znam sad rezultat i nešto ko ona kaže. Ta, ne znam, baš je bilo onda su se Zvezdan i Ana raspravljali, onda pola nismo mogli da čujemo, onda smo jedva upišali tu šilonu. Što je još bilo? Stora mesa počinica, što je ono... Na sekti. Uriljamo sekti, vratko, kako bolest. Sanja gde je govara sa Zoricom, Marije Kulić, Miljano da su zle. E, tu sam bila, već. Tu sam bila, da. Poslije toga tih par nisam bila. Nije bilo nešto smiješnih klipova? Ne. Ne, ali smo se mnogo smijeli kad su se raspravljali Petrović i Lebunski. Pa raspravio se nešto priče.